Poštovano predsjedništvo, dame i gospodo, koleginici i kolege, prijatelji bezbednosti i saobraćaja, još jedan sam obraćan, želim pogledati studenti koji su nas u posljednjim redovima, ima ih odnosno ovo je prevedeno na 50-ak. Dakle, drago da se svi podignete ruke da se ostali vide. Studenti. Ima i s ove strane. Dakle, to je naša budućnost u bezbednosti i saobraćaju. Mi smo smatrali da je važno da i oni učestvuju na ovom savjetovanju i kroz prisustvo, ali i kroz radove. Videli ste da su 3 rada objavljena, studentska i postoji studentska sekcija. Ja bih volao da većina prisutnih ovde izdvoji makar deo svog vremena i posveti i toj sekciji, vidi gde ide naša budućnost i u kom smeru smo mi krenuli svi zajedno. Dakle, rad kojim sam se ja bavio zajedno sa mojim uvaženim profesorom Vojnićem Lipovcem, kolegom Rosom i mojim kolegom Borisom Antićem, dakle, ticao se praktično mogućnosti ocenjivanja nivoa bezbednosti saobraćaja na nivou lokalne zajednice. To je, mogu da kažem, jedan mali deo moje doktorske disertacije i on praktično predstavlja jedan model kako može lokalna zajednica ali neko drugo područje da pokrene sliku uopšte za merenje i ocenjivanje nivoa bezbednosti saobraćaja sa nekim podacima koji su manje više dostupni. Međutim, da bi se došlo uopšte do tih nekih podataka koji će se koristiti za merenje i ocenjivanje nivoa bezbednosti saobraćaja, dakle, moralo da biti sprovedeno jedno detaljno istraživanje, razmatranje koje to indikatore uključiti, koje to pokazatelje uključiti, dokazati zbog čega baš te uključiti, da li oni imaju takvu zavisnost sa ostalim posledicama, da oni mogu realno da predstave sliku stanja bezbednosti saobraćaja u nekom području, lokalne zajednice itd. I mi smo praktično kroz ovaj jedan mali rad pokušali da prikažemo ovaj model za ocenu nivoa bezbednosti saobraćaja i iskoristili smo priliku što se nalazimo na području opštine Valjevo da kolege iz policije i ostale koji su bili zainteresovani dostave određeni broj podataka da pokažemo primjenu funkcionisanja modela upravo za područje gde se sad nalazimo i kao poređenje smo koristili još i Beograd i Srbiju. Vidite kako može da se primeni ovaj model vrlo jednostavno. Analizirajući mnoštvo pokazatelja bezbednosti saobraćaja, mnoštvo indikatora bezbednosti saobraćaja, vezanih što za ponašanje učesnika u saobraćaju, što za druge elemente ili faktore bezbednosti saobraćaja, dokazivali smo prvo koliko oni mogu da utiču na stanje bezbednosti saobraćaja. Znači, kakva je njihova korelacija i veza sa izlazima, odnosno sa posledicama saobraćajnih nesreća. Nakon izdvajanja nekih 30-40 pokazatelja, što direktnih, koji se upravo tiču posledica, odnosno broja saobraćajnih nezgoda, što sa druge strane indirektnih ili indikatora bezbednosti saobraćaja koji se tiču prvenstveno ponašanja određenih kategorija učesnika u saobraćaju, sprovedeno je jedno detaljno istraživanje koje je izdvojilo ovih 6 pokazatelja. Da bi došli mi do ovih 6 pokazatelja i rekli da ovih 6 pokazatelja mogu kvalitetno da ocene nivo bezbednosti saobraćaja, osim ove, da kažem, statističke analize zavisnosti vrednosti pokazatelja sa saobraćajnim nezgodama, sprovedena je još jedna ekspertska metoda u 2 koraka. Prvo su eksperti pokušavali da definišu koji bi to od ponuđenih pokazatelja moglo realno da prikaže stanje bezbednosti saobraćaja, što je bilo u prvom koraku, a u narednom koraku su oni trebali da rangiraju značaj tog svakog pojedinačnog pokazatelja. Izdvojilo se s ovih 6 pokazatelja, verujem većini ovde prisutnih veoma poznatih. To su na prvom mestu javni rizik koji predstavlja praktično broj poginulih lica u odnosu na broj stanovnika, najčešće se to posmatra na godišnjem nivou. Zatim saobraćajni rizik kao takođe broj poginulih, ali u odnosu na broj vozila. Dinamički saobraćajni rizik takođe broj poginulih, ali u odnosu na neki pređeni put, da kažem, neki rad ostvaren u saobraćaju, odnosno u transportu. I osim ova 3 direktna pokazatelja, u krajnji izlaz ili da kažem u krajnji ulaz u model ušli su još 3 pokazatelja, prvenstveno se oni tiču ponašanja vozača.
Dakle, procenat upotrebe sigurnosnih pojaseva na prednjim sedištima, procenat vozača koji upravljaju vozilom pod uticajem alkohola i procenat vozača koji poštuju ograničenje brzine. Iz ovoga vidite da su to relativno jednostavni podaci do kojih se može doći vrlo jednostavno. Dakle, malim, da kažem, pilot istraživanjima ili detaljnim istraživanjima se može doći do ova poslednja 3 ili, recimo, u saradnji sa saobraćajnom policijom, dok prva 3 praktično podatke imamo vodeći računa samo o statistici saobraćajnih nezgoda i posledicama saobraćajnih nezgoda. Krajnji izlaz je pokazao da ovi direktni pokazatelji treba da utiču sa nekih 60%, za razliku od ovih indirektnih ili indikatora koji utiču sa negdje 40% ukupne ocene nivoa bezbednosti saobraćaja, praktično ovo je krajnji izlaz formula. Dakle, imamo prva 3 direktna, znači kad saberemo ove težinske koeficijente, to je negdje oko 0,6 ili 60% i posljednja 3, dakle, su indirektni pokazatelji. Vidimo, dakle, da javni rizik sa 19%, saobraćaj sa 18% i najveći značaj, što treba posebno da istaknem, ima dinamički saobraćajni rizik i svuda u svetu je pokazano da je to jedan od pokazatelja koji najrealnije može da prikaže stanje bezbednosti saobraćaja kada želimo da ocenimo stanje bezbednosti saobraćaja na nekom području i da se poredimo međusobno. Tako da i ovde u ovom istraživanju je to takođe dokazano. I evo upravo rezultati koji sam obećao. Dakle, proveli smo istraživanje za Valjevo, kao domaćina ovog simpozijuma, zatim za Beograd i za Srbiju. I pokazali, dakle, ove rezultate. Samo poslednja tabela je veoma važna. Znači, to je ovaj deo. Svi nivoje bezbednosti saobraćaja za sva 3 područja analizirana, Valjevo, Beograd i Srbija, pokazuju da je nivo bezbednosti saobraćaja manje od 0,4. A to praktično podrazumeva da se sva 3 područja nalaze u niskom nivou bezbednosti saobraćaja. I zato svi ovdje koji se nalaze treba da se zapitimo, pošto se Srbija u globalu prosjeku nalazi na jednom niskom nivou bezbednosti saobraćaja, šta mi možemo da učinimo da preskočimo u sledeću klasu koja je recimo od 0,4 do 0,6 prema modelu, odnosno praktično spada u jedan srednji nivo bezbednosti saobraćaja. Vidi se jednostavno da i Valjevo, i Beograd, i Srbija imaju veoma loše stanje bezbednosti saobraćaja. Nije ono najgore, ali sledeća stepenica iznad. To je praktično pokazao ovaj model. Šta model još nudi? Model nudi vrlo jednostavno prikazivanje, što je važno za upravljača, odnosno za onaj ko se bavi saobraćajem, upravlja bezbednošću saobraćaja, da uoči ključne oblasti. Evo, pogledajte, dakle, na primjeru, recimo, za Valjevo. Tačno se može uočiti gde i koja ključna oblast zaostaje za ostalim. Znači, recimo, dakle, recimo, javni rizik je veoma loš. Ovi podaci, moramo da istaknem, jesu za 2011. godinu kada je Valjevo imao ovih 5 poginulih. Dakle, nisu uzeti pokazatelji za 2012. Znači, ta 3 područja su analizirane za 2011. Za 2012. da smo uzeli podatke, pošto je Valjevo značajno odskočilo, imalo povećanje preko 100% u broju poginulih, dakle, ove cifre bi bile mnogo lošije za Valjevo i Valjevo bi vjerojatno bilo ovde u ovom slučaju lošije rangirano kao područje u pogledu nivoa bezbednosti saobraćaja. I tako možemo, dakle, sva 3 posmatrati i uočiti gde treba delovati. Dakle, treba što više spojne linije da izađe, dakle, ova naša plava, da bi mogli da kažemo da smo bezbedni. I evo mogućnost kako bi mogli da se uporedimo. Dakle, jednostavno poređenjem sva 3 područja možemo pokazati koje područje sad tu bezbednije ili nije. Praktično omogućena je jedan nivo poređenja i po horizontali i po vertikali, jer možemo smatrati recimo da su Beograd i Valjevo u istom nivou, jer su to lokalne zajednice, dakle manje, od razliku od nacionalnog nivoa, dakle gde je Srbija. Znači možemo porediti i po vertikali i po horizontali. Dakle, analizirajući sve mogućnosti primene ovog modela možemo
zaključiti praktično da on ima mogućnost primjene i na lokalnom nivou, kao što ste vidjeli, i za Valjevo, i za Beograd, ali i na nacionalnom nivou. Možemo analizirati stanja bezbednosti različitih država. Zatim, postoji mogućnost, kao što sam već rekao, mogućnost poređenja i to kako vertikalne, tako i horizontalne komparacije. Zatim, zaključak jedan koji je ovde mogo da iz samog ovog rezultata, iz ovog rada, da su Beograd i Valjevo u proseku bolji od Srbije prema podacima za 2011. godinu i da se ključne oblasti mogu vrlo jednostavno definisati na osnovu jednog ovakvog modela. Recimo, za Beograd prema onome prethodnom slajdu praktično su pojasevi ključni, za Valjevo alkohol, a za Srbiju u globalu brzina. Znači, to su te tri ključne oblasti na prvom mestu koje treba odmah krenuti u određene akcije. Kao zaključak našeg rada mi smo došli do toga da je praktično merenje i ocenjivanje nivoa bezbednosti saobraćaja centralno pitanje praktično bezbednosti saobraćaja. Vi ste čuli i toku jučerašnjeg dana, posebno se tome malo osvrnuo dr. Alan Ross, koji je upravo pričao o mogućnošću benchmarkinga u bezbednosti saobraćaja i trebalo bi da održi i jedan workshop u subotu, čini mi se, u 9 sati, tako da sam nivo ocenjivanja bezbednosti saobraćaja je važan upravo zbog mogućnosti unapređenja bezbednosti saobraćaja. Jer mi, ako poznajemo tačno stanje gde se nalazimo, onda možemo da projektujemo željeno stanje, možemo da projektujemo upravljačke mere, ali bez preciznog ocenjivanja gde se nalazimo, sve ovo posle nije moguće. Dakle, moguće je kada definišemo model za merenje, za ocenjivanje, da osim definisanja postojećeg stanja definišemo i kakav smo uspostavili trend, da merimo efekte primenjenih mera i sve ono što je neophodno. Model koji smo mi predstavili ovde, mislim da svako od lokalnih zajednica ovde može da prepozna da ga vrlo jednostavno može koristiti za merenje i ocenjivanje svog nivoa bezbednosti i saobraćaja. Prvo što može kvantitativno da oceni na skali od 0 do 1 gde se oni nalaze, pri čemu su skala podeljena posle kvalitativno po 0,2, znači na veoma nizak nivo, srednji nivo, visok nivo i veoma visok nivo. I osim toga imamo mogućnost primjene praktično grafičke ocene nivoa bezbednosti saobraćaja gde jednostavno se mogu vizualno uočiti ključne oblasti delovanja bezbednosti saobraćaja, što je posebno važno za donosioce odluka i političare koji nemaju mnogo vremena da sad razmatraju neke tablice, neke grafike, dijagrame, nego jednostavno vide gde mu odskače, gde mu linija ne ide pravim putem i da odmah može da odreaguje, da određeno, da kažem, izda određene komande ili već upravljačke mere da bi se to stanje promenilo. Posebno je značajno za definisanje ključnih oblasti, jer ono što je najvažnije, mi kad znamo koje su ključne oblasti delovanja, jednostavno ovo što je kolega Nešić prethodno pričao, možemo da alociramo sredstva na adekvatan način, jednostavno da ne bi trošili sredstva nenamenski, možemo tačno vidjeti gde treba uložiti sredstva. Ja vam se zahvaljujem na pažnju.